Ko nisam od kola, bre? Ti lepo da se skloniš od kola. Ova matori neće da mi otvori. Sam molim vas, recite mu da sam mu rekla od srca da ga volim. Eto, vi ste mlađi, poslušat će vas. To samo vi možete i niko drugi. Lepo reči, godina vrata otvore. Gasi mi svetlo u 8 sati, ne da mi da čitam. Au, pa to je tortura. Ali ja stvarno to neću više, evo, priznajem. Obećaj ti to. Ajde, bro, otvori žene vrata, bro, šta se umisliti majmune i jam, bro? Otvori vrata. Ne. Otvori vrata, slomit ću to tako, majmunčine. Kaj, kriviš ti prekriš? Otvori žene vrata da uđu u kola, jer u nižaj ima žena 60-50 godina. Moja kola. Sve jedno. Nije, moj, nemoj. Otvori vrata kad ti kažem, majmunine. Ko si ti da meni ne reći? Otvori vrata, bro, polomit ću ti glavu, bro. Moj, nemoj. Dobar dan, gospodine. Hoćete biti ljubazni da otvorite, da popričamo malo. Nemojte samo da se nervirate u tim godinama u kojima smo mi moramo da se čuvamo. Neka kaže da me voli, čik. Jao, gospodine, molim vas. Čekaj, jel volite gospodina? Kažite mu da ga volim. Da mu neću gasiti svetlo. Ali morate da se promenite. Morate da se promenite, ono što ga nervira da ne radite više. I moje ženi se desi, zalupi vrata, ja se iznerviram kad mi zalupi vrata na kolima. Pa da, i ne zaključate vrata da ne može da uđe, a ja ne mogu se da uđem. Pa i to radim, gospođo. I to radim, pa je zaključam vrata od kuće, ne da mi da uđe u kuću, kad me naljuti. Ali evo, ja stvarno ga volim, prenesite ga, ubedite ga, ovako vas molim. Evo, kaže, baš upravo kaže da vas stvarno voli. Neka kaže da će da gasi ovoj svetlo. Kaže da neće više. Evo, neću više. Neće više, obećava. Jer tu se zna ko je muško. On je muško, a vi ste žensko, znači on je prvi na sve. Nego šta? Naljutili ste ga. Ma kako, pa volim ga. Pa evo, kuvađu ti kaficu svako jutro. Zvoni se, bre, kad ti kažeš. Pomerite se tamo, sklonite se sa strane da mi možemo da pričamo, mi smo muškarci. Jel mogu ja da sednem kod vas tamo? Ne, iskoristit će ona priliku. Neće, ja vam obećam. Ne, neka se prži na sunce. Meni ipak... Ne, jel mogu ja samo da sednem popričam s vama, neće da iskoristi, ne može pored mene živog dući. Ma neka mogu. Evo, ja... Evo mnogo šta ni da... Mi smo muškarci, pa da popričamo nas dvojica. Evo, ja ću sednem pa ćete zaključati. Ne. Znam ja nju vrlo dobro. Neće, pa tu sam ja. Ma kakvi? Ma znaš šta, neću više ni kafu da ti kuvam, ni novinu neću da ti dam. Ma ajde to, koliko si ti... Ma sad ću ti u 7 sati svetlo gasiti, neću više u 8. Kaže. E, od sad više neće da bude kako vi kažete, nego će biti... Jo, pa neće, nek me pusti, hoće me sunčanica strefi, nek me pusti u auto. Pa, ma matovi jedan, šta ti misliš? Ne. Tolke godine te trpim, molim vas, budite još malo tu. Molim te. Zato što, ako vi tako razgovarate sa njima da ne mora... Ma znaš šta, svi ste vi muškarci isti. Ma nemoj. Ne maltretiram te, negujem te. Žene sve jednake. Neka kaže da li me voli. Šta kaže, nisam čula? Kažete da ga volite, predavno. Ma volim ga, kako ga ne volim? Otvorite, gospodine, molim, gospodine, ajde otvorite. Gospodine, ste čuli? Tvrdi, evo, meni, svedoku vašem, da vas voli, da neće više da maltretira, da će sve da stane. Ali da vas mnogo voli. Ja imam 5 tih uslova. Da mi ne gasi svetlo pre 8 sati. Neću da mu gasi. Ko čita prvi novine, ajde reći. Eto, on neka čita. Čita normalno da on čita. Eto, vi čitate prvi. Kafu, ili kuvaš ti ili ne kuvaš? E, molim vas, kažite mu, kuvat ću mu i to duplu, ovoliku, nek crkne što pre. Evo, rekla je, svaka čast. Šta je rekla, ja sad... Da vas voli, kako da vas ne voli? Pa voli vas, pa rekla je predavno. Evo, vama kažem, volim ga. Prenesite mu. Evo, jeste čuli, voli vas. Evo, gdje je onaj? Pa ja to gledam. A ste me nasankali maško? Dođete, zemljamo malo. Mašite tamo, ona skrivena kamera. Ne, ozbiljno. Ozbiljno.